I sa Gnjilanske i sa Bujanovačke strane čeka se oko sat vremena. Prelazak usporava i obavezno lepljenje stikera, što dodatno opterećuje saobraćaj. Međutim, građani smireno podnose čekanja u redu, jer im je, kako kažu, veoma bitno da obave svoju građansku dužnost. Pošli smo da glasom čekamo preko sat vremena. Znači da obavimo građansku dužnost i mada mi teško pada putovanje, pošto i sama vidiš gužva, kolone, šta da. Ok, sasvim normalno. Pošli smo tamo gde smo pošli, nema nervoze. Skoro sat vremena čekamo i dosta je naporno, ali mora da se izdrži. Pa nije teško, ma gde je teško. Bilo je još teže pa smo prolazili. Građani Kosovskog Pomoravlja danas glasaju u srednjoj stručnoj školi Sveti Sava u centru Bujanovca preko puta opštine. Nakon glasanja čeka ih ponovo kolona duga 1 km. Malo je gužva, ali odradili smo naše građansko pravo i tako. Pa mi smo evo sada čekali jedno sat vremena, a gužva je sve veće i veće, tako da je sve više i više vozila. Nadam se da će ljudi biti strpljivi da se čekaju da odu svojim kućama. Na svim biračkim mestima od jutro su velike gužve, ali još nema podataka o procentu izašlih birača sa Kosova i Metohije. U centralnoj Srbiji do 10 časova glasalo je blizu 10%, saopštila je Republička izborna komisija.